Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli u novi klip gde nećemo ništa igrati, već hoću samo da vam najavim i da vas pozovem da dođete na JGL takmičenje koje se održava sutra 29.4. sve do 1.5. Ljudi moji, ako već ovaj klip gledate, mi smo u Zagrebu, zezamo se, a sutra ljudi moji je JGL takmičenje, tako da nadam se da ćete doći u što većem broju da se zezamo, da se zabavimo, da se slikamo, da isprobate Oculus Rift, da igramo FIFA i sve to. Naravno i da vidimo to Minecraft takmičenje, ko će bude najbolji, tako da, ljudi moji, vidimo se sutra na takmičenju, također sutra će Aletu rođendan, tako da bit će stvarno vrh. Očekujem vas što u većem broju, ovo je bio Muđa, mi se vidimo na Junior Gaming Liga takmičenje. Ako želite veće informacije o JGL takmičenju, ostavit ću vam link od prošlog klipa u opisu, ali eto, samo se zahvalim svima koji su učestvovali i veliki pozdrav za sve vas, stvarno ste napravili neverovatne građevine u Minecraftu, tako da hvala vam puno što ste učestvovali, veliki pozdrav za one koji su otišli u live event, tako da veliki pozdrav za vas i rip it up.